Jovan Jeremić iz Prilika kod Ivanjice ima neobičan talenat. On govori, recituje i peva unazad. Jovan je jutros došao kod nas da nam demonstrira svoj dar i tamo još malo da provežba za obaranje Guinnessovog rekorda. Dobro jutro, dobrodošao. Dobro jutro. Odmah dobro. Ama vamivs. Hoćemo tako da vodimo ceo razgovor. Nemoj, molim. Pa nećemo, teško je. Ali teško? Jeste malo ovaj. Čekaj, šta je potrebno da bi se pričalo nas? Dakle, uopšte taj dar? Kad si shvatio da to možeš? Pa pre nekih 6-6,5 godina. I kako si to? Meni delo je da ti je bilo jednog dana tako dosadno i ti si nešto čitao i počeo da govoriš na traški. Pa, desilo se tako da sam posmatrao predmete koje se nalaze u prostoriji i onda sam, kada izgovaram unapred, shvatio da mogu unazad da ponovim te predmete. Znači, evo, sad šta vidiš ovde? Laptop. Ajde. Potpal. Reflektor Rotkelfer. Voditelj Ljetidova. Ali ti imaš zapravo foto, sad pokušavam da protrem u tvoj mozak, imaš zapravo foto pamćenje pa onda samo ideš unazad. Pa fotografsko pamćenje pomaže u drugom nekom talentu, tako kažem. Nije zapravo što nazad. Koji još talent imaš, čovječe? Znam na pamet godine rođenja glumaca i glumica, srpskih svih. Svih? Svih srpskih. Kad je rođena Milana Dravić? Milana Dravić je rođena 1940. Evo, gledalci mogu da provere na... Čekaj, ovako odmah ćemo mi to... Ajde, možete proveriti vi. Ja ću da pitam te kuce. Čekaj, ajde, sad ćemo da imamo Milana Dravić, je li tako? Milana Dravić, da. Ne, nije da ti ne verujemo, samo je interesantno. Ne, da se proveri. Milana Dravić, šta si rekao koja godina? Evo, ne kukuca ona i kad kaže da je našla, evo, ja ću reći. Evo, ajde. Jesi našla? Jes. Milana Dravić je rođena 1940. Jes. Umrla je 2000, nažalost, 2018. Da. Kuci Dragan Nikolić. Eto. Čekaj. I recite kad ukucate, da. Dobro, ajde, evo, brzo kucam. Brzo kucam, da, kilograf. Ajde. Kad je rođen, kad je preminuo? Dragan Nikolić, može? Može. Dragan Nikolić je rođen 1943. Umro je, nažalost, 2016. Jes. Kako znaš to, čovječe? Pa ako objasniću kako se dogodilo to sa glumcima. Mnogo volim da gledam domaće filmove i serije. I imao sam naviku da kad gledam neki film, domaći ili seriju, odem na Wikipediju da vidim ko sve glumio. I šta ćeš ti to zapamtiš? Pa ne, uđem nekog glumca i otvori se automatski njegova biografija na Wikipediji. I ja jednostavno pogledam samo godinu kad je rođen i ako se nažalost desilo kada se desila smrt. I jednostavno nisam se trudio da sad ja to ponavljam pa da bi zapamtio. Samo sam jednom pogledao i ostalo mi u sećanju i bilo koji glumac da se bilo šta jednostavno u momentu stvorim bukvalno sliku kako izgleda Wikipedije na osnovu toga... Ostane ti u sećanju. Da, ostane mi u sećanju. Koliko ti je to pomagalo kroz školovanje? Pa znate kako, što se tiče samo fotografskog pamćenja, postoje ljudi koji su dobili, koji su imaju urođeno. Dok postoje recimo ljudi koji razviju tokom života. Vežbom. Da, da. Što se tiče meni je ovo urođeno. A jel mora da se vežba? Da. Kao i svaki talent na njemu mora da se radi, jel? Pa... Ili ne mora? Mislim, vi ono normalno, ne morate ništa da se trudite da napređujete. To ide s vremena na vreme. Kako idu godine, sve ide više ako se više trudite. Ali meni je pomagalo što se tiče školovanja, kada sam trebao recimo veliki broj informacija da zapamtim za što kraće vreme. Koliko imaš godina? 21. I si na fakultetu sad? Trenutno se bavim informatikom, to studiram. To studiraš, pa ti ne moraš da učiš uopšte, ti to vidiš i odmah zapamtiš. Pa znate kako, što se tiče same informatike, moram priznati, ja sam to govorio, to je moja iskrena ljubav još od malih nogu. Znači, informatika, računari i tako ta tehnologija. Da. I odlučio si da odeš korak dalje, pa ti sada možeš da govoriš unazad i na drugim jezicima. Na kojim jezicima? Na bilo kojim. Bitno je samo da mi neko... Koji god jezik strani, bitno je samo da mi neko kaže nešto na stranom jeziku. How are you? Uahar uj. Na bilo kom jeziku... Samo da čujem dobro reči i glasove. Evo, možete isto i vi da probate. Bilo koji, francuski, engleski. Možemo na engleskom, nisam učila francuski. Bilo koji, francuski, španski, italijanski, koji god. Ne znam, evo ti Filip italijanski. Nema pravila. Ćao, kom staj? Oaće moh jac. Ili jace moh oaće. Žao mi što ne znam nešto na japanskom. To bi bilo baš zanimljivo. Ono što je zanimljivo, to je da ti čak i molitvo Oče naš možeš da izgovoriš nazad. Pa da, ne samo to, nego cele pesme koje znam napamet. Ajde, ajmo od Oče naš da krenemo. Da celo molitvo ispišemo nazad. Evo ako polako će da bi mogo neko da mi isprati. Kaže ovako. Ečo šan, io ki san ami seben, ade sitevs emi ejovt, ade dub ovstra cejovt, ade dub
Aljo Vajovt, Oakija Nuben, Okatija Nidmez, Belhšan Inšusan, Jadman Sanad, It Srpoman Evogu Dešan, Oak Otši Im Omat Šarpo Amicnižud Mijovs, I En I Devu San U Enješuksi, No Ivabzi San Do Agols. Naježio sam se, ostali smo bez strana. Svaka ti čast. I kako su očekivanja, s obzirom da smo i rekli u najavi da si se kandidovao za Guinnessovog rekordera u govorenju unazad? Je li ima neko da može bolje od tebe? Pa evo, ja sam se kandidovao sam se dobrim dva Guinnessova rekorda o pričanju unazad. To su trenutno rekordi, znači na svijetu postoje ukupno dva rekorda što se tiče pričanja unazad. Imam naravno konkurenciju, jer već postoje ljudi koji su to napravili. Za prvi rekord koji sam se, kada sam se kandidao prvi put, drži rekord žena iz Indije. Radi se o tome da moram... Šta može ona života ti je da ti ne možeš da imati? Pa je, ona je uspjela 53. nazad da speluje za minut i 7 sekundi. Ja to moram uraditi za kraće vreme. Ajde vežbam, ajde vežbam. Može. Ajde, šta ćeš? Evo, daj, evo, upalit ću štopericu, samo kaži šta hoćeš. A čekaj, posebno reč po reč da mu govorim. Reč po reč, koju god hoćete, evo. Ajde, kamera. Tri, četiri, sad, čekaj, nismo. Tri, četiri, sad. Kamera. Aremak. Mikrofon. Noforkim. Lopta. Atpol. Brže Marija. Medved. Devdem. Ekran. Narke. Snimatelj. Ljetamins. Filip. Filip. Voditelj. Ljetidov. Muzičar. Račizum. Harmonika. Akinomrah. Gitara. Ratig. Violina. Aneloju. Cipela. Alepic. Ne znam sada. Malo zavisno, izvini, moram te. Ali mora onaj ko čita isto unapred, mora da bude brz. On mora da bude brz. Niti je Marijana brza, niti sam ja zapisivao koliko si reči izgovorio, tako da izvini, moram te. Ali svakako brzo reago, što je dobra stvar. Svaka ti čast. Fenomenalno. I kad je obaranje tog rekorda? Pa evo, nije tačno određeno datum, ali svakako kad se vi kandidujete, oni vam ostave dovoljno vremena da se pripremite. Ja sam uvijek govorio, idealno rješenje za obaranje rekorda u toj disciplini je da se uradi u nekoj televizijskoj emisiji. Znači, nije bitno da li je uživo ili će se kasnije imitovati. Kod nas da dođeš, imaš termin i sve vreme ovoga sveta. E, hvala puno. Ali treba što kraće da bude zapravo ovde da bi oborio. Da, ali mi ćemo lepo da se pripremimo za sljedeći put. Dobro. Šta još znaš da kažeš u nas da zemlju? Neku pesmu, koju pesmu voliš? Pa, recite vi recimo neku pesmu. Koja je tvoja omiljena pesma? Pa, znate kako, slušam dosta vrsta muzike. Izaberi koju god želiš, nešto pop, ajde. Pa, recite nekog pevača, evo ja ću izabrati pesmu, eto, ajde da se malo igramo. Ajde, ne znam, evo sad Toma Zdravković mi u glavi. E, Toma Zdravković je odlično. E, može ona pesma što je bila u filmu, Ponoć? Kako da ne, kako da. Hoćemo nazad refren. Ajde. Pa ću ponoviti napred, što sam rekao. Ajde. Evo, možete naći isto na internetu ili... Ne, ja ću da snimam, samo izgledaj, malo ovih 10 kamera. Kaže, Ponoć, refren, kaže, aj mame nešiv, mame nešiv Agolzar Admilov, aj mame nešiv, mamen okin Ad Miloberp, inad Udi, Elazorp i Matel, je Honibdus, ajom Atelkorp. Da ponovim unapred, da bi bilo jasno. Ajde, molim te. Ja nemam više razloga da volim, ja nemam više nikog da mi kaže kako da prebolim, dani idu, prolazi mi leta, hej, sudbino moja prokleta. Tebi valo nije prokleta ni najmanje. Bog je dao, stvarno nevjerovatan dan. Može nekom kada sluša deluje, ma ko zna šta on sad to priča, ajde da to proverimo, ali vrlo je prodemljivo, tako da hvala ti, Jovane, što si svoj talent podelio sa nama i puno uspeha i slobodno imaš otvoren poziv da kroz našu emisiju obaramo zajedno taj Guinnessov rekord. Biće mi drago, da. Je li imaš neki Instagram da te zaprate ljudi gdje to mogu da čuju? Pa eto, Jovan Joksi je username. Jovan Joksi jedna reč. KSI, Jovan Joksi. Aha, Joksi, dobro. Kako ICF-ca pitaš, je li ima Instagram? Ne znam, sve je moguće. To danas nemoguće. Hvala ti, Jovan Joksi. Hvala ti, Jovan Joksi, da.